Vidite, u samom startu projektovan je jedan materijal koji se zove kompozitni pod kao završni pod ovde na fontani i pokazalo se evo u toku korišćenja od 2,5-3 godine da nije izdržao napad kako vremenskih ovih prilika i uticaja, tako i onih vozila, traktori, kamioni koji su tu prešli preko fontane, polomili su delom taj pod i došlo se u situaciju da je fontana praktično bila neupotrebljiva, odnosno postojala je opasnost da dođe do povrede dece koja su se tu igrala. S druge strane, voda koja ovde teče kroz sav ovaj sistem mora da bude na nivou pijaće vode jer dolazi u kontakt sa decom, tako da ćemo uraditi nešto i oko sistema za prečišćavanje vode koja cirkuliše ovde kroz bazen. Ugradit ćemo klorinatore i ubacit će se određene hemikalije koje će vodu povremeno i stalno, naravno, održavati, čistiti i držati je na nivo pijaće vode, a naš zadatak će biti da kod Zavoda za javno zdravlje stalno proveravamo kvalitet vode, pre svega bezbednost dece i svih onih koji ovde borave je na prvo mesto. Što se tiče izvođača radova, to je Dim Energy iz Pirota, vrednost radova 3 miliona dinara. Primećujemo da je ovde mermerne ploče u pitanju sada, dakle nešto se menja. Kakve će biti mlaznice? Da li se u tom smislu nešto menja? Ako pogledate bilo gde u svetu, fontane se prave od mermera, granita ili kamena, tako da je to materijal koji je dugovečan, trajan i ova će fontana dalje dugo trajati. A što se tiče ovih mlaznica, stavit ćemo ove kose mlaznice sa mogućnošću podešavanja, tako da ako dođe da pritisak u nekoj mlaznici nije dobar, preko ventila će se to regulisati, tako da ćemo dobiti ujednačen mlaz i bit će sigurno mnogo bolje nego što je bilo. Kad posao treba da bude završen? Rok je nekih 20-ak dana, ja očekujem da ljudi to brzo završe, evo vidite materijale tu na gradilištu, radi se jako brzo, pa evo gledat ćemo koliko je moguće pre da bude gotovo.